Gospodine Aleksiću, dobro jutro. Miroslav Aleksić, predsjednik Narodnog pokreta, je ovde u studiju. Dobro jutro. Dobro jutro i hvala na pozivu. Hvala što ste ovde u novoj sezoni. I evo, čuli ste, to je moje prvo pitanje. Sinoć je predsjednik Vučić rekao da će 31. decembra raspisati izbore za 4. mart. Da li ste zadovoljni tim odgovorom i da li je on u skladu sa zahtevom opozicije od pre nekoliko dana? Nisam zadovoljan tim odgovorom. Zašto? I taj odgovor nije u skladu sa zahtevima opozicije. Zahtev opozicije je bilo vrlo jasan, a to je da se izbori raspišu i održe do kraja godine, odnosno do kraja decembra, parlamentarni i izbori na nivou grada Beograda. Predsjednik Srbije sada koristi igru reči, kakav je naš zahtev, kakva je njegova formulacija i pokušava zapravo da pobegne od toga da se izbori dogode do kraja godine, čime pokazuje, ja bih rekao, prilično veliku slabost, jer je najavljivao dugo i mnogo puta unazad kako će on, čim mi uputimo zahtev, odmah raspisati izbore, spremanje i za beogradski i za parlamentarne izbore. Ali šta menja to u vašem slučaju? Ne bih da se vraćam na jezičke začkoljice i da li je jasna ta poruka ili nije okej. Vi hoćete raspisivanje i održavanje izbora do kraja godine. Ali šta vam menja 4. mart u odnosu na kraj godine? Da, suštinski je u čemu je ključan problem. To su izborni uslovi. Jedan od ključnih zahteva za izborne uslove jeste razdvajanje izbora. Ovaj naš zahtev bi omogućio da mi imamo jedne izbore, dakle parlamentarne i beogradske do kraja godine. A to su dva, to nisu jedni. Da, ali bi bili razdvojeni od lokalnih na nivou cele Srbije i Beograda i pokrajinski koji nas čekaju u redovnom terminu. Pa da, ali zašto sebi šanse umanjujete na beogradskim izborima time što ih tražite zajedno sa parlamentarnim? Ne umanjujemo mi nikakve šanse, mi samo želimo da utičemo na to da dođemo u situaciju da se izbori razdvoje. On želi očigledno da prebaci izbore za sledeću godinu, da bi mogao da ide opet na sve izbore, da mu bude nosilac svih lista, da se onda izgubi pun smisao održavanja izbora u lokalnim sredinama, na pokrajinskom nivou, na kraju i grada Beograda i tako dalje. Da, ali da li ovom najavom da će raspisati izbore, on je to rekao širokogrudje, pa će raspisati izbore, izlazi vam u susret, ali da li vas suštinski, postavljajući to kao uslugu vama, stavlja u defanzivu? Šta sad vi možete osim da prihvatite? Pa da vam kažem, izbore ne raspisuje opozicija, izbore svakako raspisuje vlast, raspisuje predsjednik države, konkretno parlamentarni. Ali pitanje i načina dolaska do tih izbora. Evo, on čini uslugu. Pa ne može on da čini, to je naš zahtev, on zapravo sada ispunjava naš zahtev, ali on verovatno će sad tražiti načina da pokaže da nije on baš učinio ono što smo mi od njega tražili, nego će to da pomeri. Ali ja moram da vam kažem jednu stvar, ja ne verujem u šta? U ovo što je on sinoć rekao, jer ja vidim da se oni pripremaju, on je u kampanju, 3 puta za nedelju dana je bio u Nišu, pravi skupove, drugi njegovi koalicijni partneri su u kampanju i već podižu svoju infrastrukturu. Dobro, šta vi verujete? Ja mislim da je to samo, eto, igra, on želi da ponižava opoziciju, da ignoriše građane Srbije koji to od njega traže. A da li mu uspeva? A u stvari, reći će, bit će u martu, a ne bih isključio mogućnost da izbori ipak budu u krajem decembra. Dobro. I sad da se vratimo na to, vi kažete, pomenuli ste izborne uslove. Ako budu do kraja decembra, šta vi suštinski možete da učinite u kontekstu izbornih uslova koji su gori nego što su bili prošle godine i gori nego što su bili one tamo godine? Dakle, šta ćete tu promeniti? Dovoljno će biti da ti izbori budu razdvojeni od lokalnih i pokrajinskih izbora s jedne strane. Druga stvar, ključni izborni zahtev naš je oslobađanje RTS-a. Dakle, RTS mora da shvati da ga plaćaju svi građani Srbije, dakle rukovodstvo RTS-a, da je dužan da poštuje i ustav i zakon i novinarske kodekse i profesionalno ponašanje. Ali hajde da se ne igramo. Da li mislite da je adresa za to RTS ili adresa na drugoj strani? Rukovodstvo RTS-a plaćamo svi mi. Ne, shvatam, ali... Da, ali pogledajte, pre 7-8 meseci, setite se kampanje kakva je bila protiv RTS-a od strane režima i režimskih medija i samog predsjednika Vučića, koji je pretio istragama, policijom, tužilaštvom, podnešite su neke prijave. Šta je epilog svega toga? Pa očigledno nekakav dogovor. Ajde, nećemo da vas diramo, ali nemojte slučajno opoziciju više da zovete, nemojte da informišete građane Srbije o protestima, o problemima, o aferama, o korupciji i kriminalu koje su umešani visoki funkcioneri vlasti. Zato i kažem, da li je RTS adresa ili adresa na drugoj strani? Adresa RTS, jer očigledno da oni mogu da rade i jedno i drugo. I sad, kad ih je vlast pritisnula, onda su oni rekli, pa dobro, ajde sad ćemo malo da izbacimo opoziciju. Ali evo, dobili ste, kako da kažem, gostovanje Lutovca i Jovanova pre neko jutro, vam je metafora onoga što... Ali to je upravo problem. Nemamo mi šta da dobijemo. Oni imaju obavezu prema građanima Srbije. Svi mi koji smo opozicija predstavljamo građane Srbije. U parlamentu smo zbog njih.
Više ljudi danas u Srbiji ne podržava režim Aleksandra Vučića nego što podržava. Otkud pravo RTS-u da se igra sa nama i da pravi takve formate gde možete da odete tamo u emisiju koja ne liči ni na šta? I sad me zanima, ako Vučić kaže, ako se raspišu izbori 31. decembra za 4. mart, ako to ostane, šta opozicija kaže? Izlazite na to, ne izlazite? Šta je? Ja ne mogu sad to da vam kažem zato što je naš zahtev vrlo jasan i mi ćemo krenuti sa našim aktivnostima u smislu... Kojim aktivnostima? Protesta, blokada institucija i svega što bude trebalo da se izbori 10 do kraja godine. Dakle, oktobar mesec je mesec kad mi moramo znati kada će koji izbori biti raspisani, s obzirom da postoji kalendar rokova koji se moraju ispoštovati, pre svega za beogradske izbore ukoliko budu vanredni beogradski izbori. A da li tim zahtevom, gospodine Aleksi, tim zahtevom za raspisivanje izbora suštinski demotivišete proteste? Ne. Ja ne vidim to tako, prosto... I gasite ih na neki način? Ne, zašto bi gasili? Mi ćemo nastaviti, mi od protesta ne odustajemo, jer suština i zahteva za održavanje vanrednih parlamentarnih izbora jeste zato što je vlast izignorisala, evo, 5. mesec ignoriše građane Srbije i realizaciju zahteva protesta Srbije protiv nasilja. Ali protesti su zaglavljeni. Pa protesti nisu zaglavljeni, ja bih rekao da je to strašno veliki uspeh. Kada vi imate 5 meseci građane Srbije koji ne odustaju i koji protestuju, koliko god ih bilo, da li kao na 1., 3., 2., 3. i 4. protestu kad je bilo preko 100.000 ili sad kad je manje toga, ali protesti žive punih 5 meseci. Ali recimo, vi sad tražite izbore iz defanzivne pozicije, a ne ofanzivne. Zašto mislite da je defanzivna? Pa, znači, prvo, protesti su se smanjili, broj ljudi se smanjio na ulicama, zahteve niste ispunili, to deluje kao izlazna... Zahteve Vučić nije ispunio, na to mislim. Zahtevi za izborima deluju kao izlazna strategija. Ne. Spas... Ne. Zahtev za izbore znači da mi istinski želimo da realizujemo sve te zahteve. I mi smo ti koji ćemo se povezati građanima Srbije, izaći pred njih i reći u redu, mi smo spremni da se zajedno borimo za Srbiju bez nasilja, za Srbiju koju će svako dete, svaki čovjek biti bezbedni, normalno uređenu zemlju koja funkcioniše institucije sistema. Ali to vam je argumentacija ako pobedite. Pa mi tražimo od građana podršku da pobedimo, a ne da dobijemo koji mandat više. A šta ako ne pobedite? Dakle, ti sledeći izbori su... To vam je računica da ćete pobediti. Pa naravno, to su izbori za Srbiju, za opstanak Srbije. Srbija više nema vremena za čekanje. Sve se urušilo, raspada se sve. Dakle, na građanima Srbije je da odluče. Moć je u rukama ljudi, građana Srbije. Oni su ti. Nekome mora da daju poverenje. Ova vlast 11 godina upravlja Srbiju. Uradili su sve što znaju i umeju. Razorili su Srbiju. Mi smo spremni da stanemo pred njih i da ispunimo to što budemo rekli. Su te 100.000 ljudi bili na ulici i kada je vlast bila u defanzivnoj poziciji, tada deluje mi iz ove perspektive da je logičnije bilo da tada tražite izbore, a ne sada kada je malo ljudi na ulici, kada se vlast konsolidovala iz defanzive, prešla u ofanzivu. Upravo tada mi nismo želeli da kažemo evo imamo 100.000 ljudi na ulici, sad ćemo da iskoristimo to pa da tražimo izbore. Ti ljudi su trebali... Zar to nije nelogično? Ne, to je nelogično da vlast ignoriše 100.000 ljudi na ulici i da kaže baš nas briga. Dobro, znamo vlast, mislim, upoznali smo ih, ali da vidimo... A šta smo mi imali da uradimo? Da uđemo negdje, da blokiramo, da napravimo put, što ne možemo da radimo. Ne smijemo dozvoliti da niko više ima razbijenu glavu, niti da bilo ko strada. Ja nisam spreman da nosim tu odgovornost. Spreman sam da ja lično bilo šta uradim kad je u pitanju moj život, ali za građane ne. I sada je ovo, s obzirom da to i dalje traje, građani traže promjenu. Mi moramo da damo odgovor. Odgovor logičan politički jeste da tražimo izbore. I da onda građani na izbori pokažu... I tu ste u konsenzusu sa vlašću. Deluje da i oni hoće izbore. Da, samo što mi hoćemo da posle izbora promenimo, reformišemo Srbiju, da usvojimo sve zahteve protesta Srbije protiv nasilja, a oni to neće. Dakle, to će biti dve suprotstavljene politike. Ima jedna mala prepreka. Morate da pobedite, da formirate vladu i da onda... Ja verujem da to možemo. Da, sad, da li je jedini uslov, dakle, razdvajanje, suštinski, da li nemate nadu da, kada je reč o izbornim uslovima, može biti bilo šta drugo ispunjeno osim eto tog razdvajanja eventualnog? Ja sam rekao šta su elementarne stvari, a to je razdvajanje izbora RTS. Međutim, mi ne odustajemo od drugih izbornih uslova. Evo, ono javljuje sinoć da će cenzus da bude 5%, u redu. Je vam to u redu ili nije u redu? Jeste. Ali je suština samo jedna, da ne može da bude to separatno, kao ajmo sad da se igramo šta nam više odgovara. Moramo da razgovaramo generalno o izbornim uslovima. I tu očekujemo da se vodi dijalog i to je jedina stvar o kojoj možemo da razgovaramo. Dobro, a što bi on, kako bih rekla, imamo iskustvo razgovora i sa evropskim parlamentarcima, bila tu Evropska unija, na FPN-u je se otvarala ta debata, ništa se nije pomerilo. Dakle, bukvalno ništa. Zašto mislite
da će sada, naročito u situaciji koju vi definišete, mi ćemo pobediti, on popustiti? Neće on dati nama ništa, mi moramo da se izborimo za sve. Pa to je pitanje. Mi moramo da otmemo i izborne uslove i moramo da ga pobedimo na izborima i moramo da nađemo način. Ta energija koja se projavila u Srbiji tokom maja, juna meseca ove godine, ta energija postoji. I to je nešto što će pobediti i novac i institucije koje on koristi kao toljagu za obračun sa opozicijom i građanima i medije koje kontroliše i sve ostale stvari koje imali. Kada dođe energija promjena, kada dođe to vreme, to ništa ne može da zaustavi. A to vreme je sad došlo. A odakle vam ideja da je sad došlo u ovom trenutku kada su protesti? Pa zato što sam u Srbiji svakog dana, putujem, razgovaram, slušam ljude, delovalo bi mi da je pre 2 meseca možda bilo to vreme, sad ne. Izaći će ti ljudi ponovo, kad se bude dogodio pravi trenutak i pravi moment. A da li je opozicija odgovorna što su protesti pali jer ne želi, ne sme, nemam pojma, iz tehničkog statusa da sebi dodeli politički status na tim protestima? Ne, nije. Ja mislim da apsolutno nije stvar u tome. Politički status će doći sam po sebi. Mi ulazimo u kampanju, mi ćemo morati da izađemo pred građane, da govorimo, morat ćemo da stanemo pred njih. Ali ovde je stvar u tome što prosto je vlast ignorisanjem institucijama, narativom u medijima, na neki način poslala građanima Srbije poruku baš nas briga, ali oni će to zapamtiti i vratiti im na izborima. Siguran sam u to. A da li je opozicija poslala poruku? To je također jedna vrsta nasilja kada ignorišete na taj način građane Srbije. A da li je opozicija poslala poruku nemoći? Pa ja nisam siguran. Imajući u vidu da zahtevi tu nisu ispunjeni i onda ajde da vidimo šta ćemo, protesti opada, ajde da tražimo izbore. Da li je to defanzivna pozicija? Ja ne vidim da je to. Ja mislim da je opozicija sve do sada što je uradila u ovom procesu, u posljednjih 6 mjeseci uradila ozbiljne i prave stvari. U Skupštini je bilo velike rasprave, čule su se neke stvari koje nisu mogli ranije da se čuju. Videlo se, ogolio se režim, opozicija je dobro upravljala ovim kriznim situacijama, ali mi ne možemo da ispunimo nešto za što nismo nadležni. Sve što smo mogli smo uradili. Šta je bilo? Ja govorim o vašem odnosu prema građanima i građankama, a ne prema vlasti i zahtevima. Da, ali građani očekuju promjenu. Ako nemamo promjenu tako što vlast ne želi i ignoriše, druga promjena je politika na izborima. Ali vi ne dajete nikakvu poruku o planovima? A dobit će vrlo brzo. Pa šta, ali pazite, već nekoliko meseci, šta vas sprečava da napravite? Zašto? Naša ideja, u čemu je problem? naš cilj i moja želja je da ta organizacija protesta politička bude jedna kolona na izborima. I mi smo vrlo blizu tome i nadam se da ćemo u narednim danima izaći pred građani i reći građani Srbije, sa vama smo sve vreme na ulici, nastavljamo našu borbu, tražili smo izbore, idemo na izbore, mi stajemo pred vas i nastavljamo tu borbu kroz institucije. I to mi je zanimljivo, recimo, sem što mi deluje kontradiktorno to da tražite razdvajanje izbora, a beogradske i parlamentarne, to vam ne smeta da bude zajedno. Kontradiktorno su mi ti procesi u opoziciji sa ovom, evo, vašom tezom o zajedničkoj listi. S jedne strane se razjedinjujete, uključujući i vas i vašu prethodnu stranku, a onda svi ćemo na jednu listu. Ništa se nije desilo u okviru te naše široke kolone. To što se dešava, ne znam, ako sad me pitate vratno za poslanički klub, to je više tehničko pitanje nego bilo šta. Dakle, mi u ovom trenutku imamo veliki stepen međusobnog razumevanja, dogovaramo se oko svega, dobra energija i ja mislim da će to tako se nastaviti. To je ključna stvar. Oni koji budu želi da budu deo toga, ne samo oni koji su u parlamentu, kad budemo izašli u tu širu formu izbora i kampanje, onda će se pridržati vjerojatno još neke organizacije koje su spremne da stanu pre svega iza zahteva protesta Srbije protiv nasilja, koji će biti naš program broj 1. Dakle, vi ste rekli, i platforma iza koje ćemo stati. Sad kažete da je poslanički klub tehnička stvar, razumem, i zbog vremena u Skupštini i tako dalje. Međutim, vi ste rekli da ste prepoznali u Jovanoviću Ćuti, da ste se prepoznali u toj borbi protiv režima. I to mi deluje kao najava neke snažnije... Pa dobro, mi imamo saradnju već duže vreme unazad. Išli smo po Srbiji, imali smo i zajedničke akcije, imali smo i zajedničke tribine i ne samo sa njim, nego i sa kolegom Srđanom Milivojevićem i sa drugim kolegama. Ja prosto svima sarađujem, ali čini mi se da imamo dosta tačaka oko kojih se apsolutno slažemo i programskih i akcijaških i kakvih god. Da, a Narodna stranka je isključena sad iz ovog procesa jednog bloka? Narodna stranka je još uvek tu u organizaciji protesta. Vidjet ćemo u narednom periodu šta će biti njihove odluke. To je pitanje za njih. Oni nisu potpisali zahtev za održavanje vanrednih parlamentarnih i beogradskih izbora, jedini iz tog organizacije. A čekajte, možete da zamislite listu Aleksić, Jeremić, Đilas, Ponoš, Lazović, Ćuta, Zelenović? Neće biti takva lista. Nego?
Sigurno neće. Pa to vam je protesti protiv Pa nasilja. nije baš tako. Nego Govorite kako je? personalno. To su organizacije, nisu pojedinci. Dobro. Svi mi predstavljamo organizacije, vidjet ćemo ko će biti. Dobro. Ali to su organizacije, ja sam navela lidere organizacije, ali to su organizacije koje u suštini... Ali ako pogledate sada, ta organizacija je izvorno organski nastala u parlamentu i to su ti ljudi koji su se međusobno razumeli sve ovo vreme, koji su sve ovo vreme tu priču vodili i oni moraju da nose i sve izborne aktivnosti. Da. I samo da se vratimo na proteste. Sad cijelo leto su postavljene pitanja zašto se ne popnete na binu, zašto ne govorite i tako dalje. Sad neću da ponavljam to pitanje jer nijedan odgovor koji smo dobili tokom leta, ja mislim da ja nisam razumela zašto kao građani neće. Jel' tako? To je razlog. Neće, kako neće nego građani. šta? Pa građani ne zovu. Evo, zadnjih 10 protesta, ne znam ko mi nije prišao i rekao izađite, kad ćete vi na binu, kad ćete vi na binu. Pa što ne izađete onda izaći ćemo, pobogu? naravno, ali ja ne verujem, to nije suština. Mi pričamo svuda, evo kod vas sam sada, u Skupštini sam, sve moje stavove ljudi znaju. Izaći ćemo na binu, izaći ćemo kad budemo imali... Ne, nije stvar u pojavi na bini, nego je stvar u tome da time šaljete jasnu političku poruku. Apsolutno. A šta biste vi rekli da se popnete na binu? Zaista tada nismo htjeli, kad su bili masovni protesti, da na bilo koji način sada mi tu kao političari izađemo, jer se to inače vlast je želela da predstavi to kao evo oni sad hoće da lešinare i tako dalje. Pa nismo to htjeli, htjeli smo da budemo ljudi i da žrtvama damo priliku da oni govore. Sada već ulazimo u politiku, ulazimo u predizborno vreme i tu nema nikakve dileme. Izaćemo pred građane i govoriti. A šta biste recimo da se popnete sad u subotu na binu, šta biste poručili? Šta biste rekli? Pa ja bih upravo to poručio da Srbija nema više vremena za čekanje, da je ovo poslednji moment da napravimo od Srbije ozbiljno uređenu zemlju i to tako što ćemo smeniti režim koji je punih 11 godina razorio sve pore i sve institucije ovog našeg društva i ove naše države, koji sada sa novim predstavama zamajava građane Srbije sa pričama o kojekakvim pojeftinjenjima Parizera i ostalih stvari, a Srbija je danas u Evropi treća zemlja po rastu cena. Srbija je danas zemlja u kojoj inflacija buja, gde građanima Srbije vlast obećava predizborne pakete i neke povlastice. Sa druge strane imate poskupljenje goriva, dizel goriva najskuplje u Evropi, najavljeno poskupljenje struje i svega ostalog. Životni standard je katastrofa. Kriminal i korupcija su obuzeli Srbiju. Mafija vodi danas državu Srbiju. Dakle, potrebno je potpuno iz korena sve promeniti. Ja bih pozvao građane da shvate da su oni ti koji u svojim rukama imaju olovku koja rešava ko će biti na vlasti. Dobro, ali vi treba da pokažete nameru. A mi da izađemo pred njih i da tražimo poverenje, da probamo da izgradimo poverenje između građana i opozicije koja je preživela jedno vreme katarze za opoziciju koju bi... Ja kažem, vrlo često to govorim, dobro da je opozicija živa. Da, imam razumevanje za poziciju opozicije poslednjih 10 godina. Međutim, ako kažete da je kriminal, da je devastacija, da, ne znam, mafija vlada, da smo svi dotakli dno života, ako je to tako, kako je moguće da opoziciji treba 5 meseci samo na binu da stane, a kamoli šta drugo? Ne treba nama 5 meseci, ali to je, dozvolite da imamo mi neke planovi, neku našu taktiku kako ćemo da čitav ovaj proces vodimo. Dakle, ne radi se o tome da nam treba. Ali ako se nema vremena, do kad mislite da planirate? Pa evo sad već nema sad, mi smo krenuli sa našim planom. Mi smo izašli sa jasnim zahtevom za vanredne parlamentarne izbore. Dobro, to je potez koji smo mi povukli. I on vam je rekao, evo, biće. Predsednik je rekao, biće. Mi kažemo, ne, želimo u decembru, nećemo ih u martu i želimo ih razdvojene. Tačka. Što znači šta? Želimo ih u decembru? I to znači da pozivamo građane Srbije u oktobru da izađemo zajedno s njima i da se borimo i da tražimo raspisivanje izbora. Gde da izađete? Ispred Skupštine. Pa evo, već ste ispred Skupštine. Pa izaći ćemo ponovo. Treba da počne redovno zasedanje Skupštine. Pa neće ga biti. Ajmo da se dogovorimo oko izbora. Prvo pa da onda pričamo da li ćemo imati Skupštinu na kojoj ćemo usvojiti budžet ili nećemo. Da li računate na pomoć evroparlamentaraca? Verujem da ste videli izjavu Matjaža Nemeca. Na koju vrstu pomoći? Imajući u vidu da nisu se pokazali kao delotvorni. Očekujem na vrstu pomoći vezano za razgovor o izbornim uslovima. Da budu medijator, iako su to već bili u prošlom izbornom ciklusu, posle bojkota. Sada su njihove aktivnosti bile usmerene na rad parlamenta. Nije ni tu bilo nekakvih rezultata, ali barem sada ponovo ulazimo u taj period izbornih kampanje i sad je jako važno da se usmerimo na sve ono što je praktično u izveštaju ODIR-a definisano kao ključni problemi za održavanje fer i slobodnih i poštenih izbora. I da vam kažem još jedno, ne gajimo mi iluziju da će nama vlast dati da imamo ravnomerne izborne uslove. Nemoguće. Pa oni su u kampanji sad, pogledajte, državnim parama
državnim parama dele novac i svakoga dana su na svim medijima spotovi gde Vlada Republike Srbije daje ovo, daje ono. To su pare svih nas, to je jedna perfidna funkcionerska kampanja. Oni su već u kampanji. Da, ne, to nije ništa novo, to smo gledali. Sad samo je pitanje šta ćete vi da uradite da to promenite. Medijacije je bilo i ranije, kao što sam pomenula, Evropskog parlamenta. Da li imate najavu, dogovor, ne znam, nešto treće, da ta medijacija zaista bude uspešna ovog puta, ili ne? Pa mi ćemo učiniti sve što je do nas da ona bude uspešna, barem uspešnija nego što je bila prošli put. Mislim sa evroparlamentarcima. Ali mi nemamo taj komfor da možemo sada da stojimo i čekamo da se nešto desi, da nam neko nešto da i da onda kažemo, sad možemo. Ne možemo. Prosto upalila se crvena lampica u Srbiji. Panik lampica se upalila. Nema više nas, da ovi ljudi ne smiju da ostanu ni dan više na vlasti. Sve se raspada. Šta ste tačno, kada ste izgovorili u intervjuu danas pre 2 dana, i to je sad tema, branit ćemo rezultat kao 5. oktobra. Na šta ste tačno tu mislili? Pa to je bilo novinarsko pitanje usmereno meni, da ukoliko se dogodi da vlast pokrade izbore, kao što je bio slučaj u nekim ranim izbornim procesima, gotovo svim, kako ćemo mi reagovati, da li ćemo biti spremni da branimo taj rezultat kao što je branjen 5. oktobra. Ja sam na to odgovorio da. Bićemo apsolutno spremni da zajedno sa građanima odbranimo svaki glas u Srbiji. I ovo će biti borba građana, slobodnih i pristojnih građana Srbije koji će se boriti protiv mafijaškog režima i mafije koja upravlja na Srbijom. Da. Imam još 3 pitanja, imamo manje od 3 minuta. Dakle, prvo, samo da se vratimo na sekund još na proteste. Da li želite da se ti protesti održe i dalje ili mislite da oni treba da se sada, kako da kažem, zaustave, pa da se po potrebi, evo to što ste rekli, ispred Skupštine ide? Ne mislim da ćemo da zaustavimo proteste. Može da se dogodi drugačija forma, shodno ambijentu predizbornom i tako dalje, ali protesti će se nastaviti i mi moramo da nastavimo sa protestima. Možda već ove subote imamo nešto drugačije. Možda mi, ukoliko finalizujemo sve ove naše planove i dogovore koje imamo, izađemo pred građane Srbije već ove nedelje. Ali postoji šansa da do kraja nedelje to uradite? Pa postoji, nije to još sigurno, ali mi razgovaramo i vjerojatno će to da se dogodi u najskorije vreme u svakom slučaju, tako da s protestima ćemo nastaviti. Ja sam to rekao i ranije. Dogovarate šta? Dok poslednje građane na Srbiji bude bilo, ja ću biti sa njima na ulici da se borim za nešto što je najvažnije u ovom trenutku za svakog čovjeka koji živi u Srbiji. Dogovarate, šta tačno dogovarate u ovom trenutku? Jednu listu, poteze, šta dogovarate? Ne možemo da dogovaramo listu sve dok ne budemo znali koji će izbori biti i kada će se oni održati, dok ne bude bilo nešto izvjesno, ali svakako platformu o našem zajedničkom delovanju, da. Da. Sad, da li računate na to da će biti vanredni parlamentarni nekako deluju izvesnije nego beogradski izbori? Da li računate da će ih biti ili ne? Mislim, što bi ih on raspisao? Pa on je, predsjednik Republike Srbije je mnogo puta govorio kako će raspisati beogradske izbore zato što ne postoji legitimitet vlasti u ovom trenutku u Beogradu, kad god mi budemo tražili. Evo, mi smo sada tražili, rekli smo, pa da vam kažem nešto, vreme je da građani Srbije poslušaju neka šta on govori, kako se igra. Ne može on čovjek da laže svakoga dana, izađe i tako se gađa sa nekim stvarima. On je to rekao, on je nudio izbore. Evo, 1,5 dana govori o izborima u Beogradu. Mi mu sad kažemo u redu, dajte izbore. On sad kaže, ne smem. Pa šta je to drugo nego slabost ili neiskrenost prema građanima, nego manipulacija? Ne kaže on ne smem. Nego šta kaže? On ne kaže direktno ne smem, nego samim tim što ignoriše, on ne deluje da nastupa iz slabe pozicije. Pa, zato što on sada šalje poruku svojim građanima, odnosno svojim biračima i svojim aktivistima, izvinjavam se, kojima je pao moral, koji su demotivisani, koji vide da se sve ruši i on sada želi da pokaže da je sve u redu, da je on i dalje moćan. Nisam siguran to tako. To svi danas u Srbiji vide, da su dani režima Aleksandra Vučića odbrojeni. Da li mislite da će Vulina smeniti ili neće smeniti? Mislim da hoće. Mislim da hoće, treba da ga smeni mnogo ranije. Mada je sinoć rekao, baš sad neću da ga smeni. Pa eto, to je način na koji se ponaša predsjednik Srbije, koji na taj način komunicira i sa međunarodnom zajednicom i sa građanima Srbije, koji da ovo, ne da ovo, koji, ne znam, pokazuje parizer, jede sendviče sa parizerom i majonezom i na taj način zaista skrnavi funkciju predsjednika države. I samo kratko još 2 pitanja. Da li mislite da je opozicija mogla da pokaže više solidarnosti prema Predragu Voštiniću, koji je, kad sećate se, hodao od Kraljeva do Beograda peške 2018-19. godine? Mislite tada, u tom periodu? Da pokaže solidarnost sa opozicijom koja je tad protestovala u Beogradu. A on je sada napadnut, u redu, svi ste saopštili, osudili, ali da li je
moglo više solidarnosti da se pokaže? Šta više? Mi smo Predraga zvali da govori na protestu, oni su već imali dogovoren. A zvali ste ga da ovde dođe da govori? Da govori u Kraljevu. Svi smo, na protestu je to bila jedna tema. Na kraju smo protest završili sa javnom podrškom njemu. Svi smo se oglasili, svi smo bili tu da uradimo šta god treba. Prosto ne znam šta smo mogli više od toga. I poslednje pitanje. Sada ste šef nove faktički stranke, skupili ste potpise? Jesmo i predali smo prošlog utorka potpise ministarstvu. Da, sad to treba da se završi proceduralno, jel? Sad očekujemo da ministarstvo donese odluku o upisu registra političkih stranaka. I sad, kada govorimo o vašoj poziciji, dakle, da li vam se sviđa to da budete deo bloka gde postoji prefiks proevropski, prozapadni? Je vam je to u redu, imajući u vidu vaša ideološka opredeljenja i tako dalje? Pa Narodni pokret Srbije koji smo mi osnovali, odnosno koji je sada u fazi osnivanja, jeste proevropska građanska stranka desnog centra i tako će biti. Ali ja, bez obzira na to, smatram da ne treba takvu podelu praviti i sve moje kolege u ovom bloku pre svega su prosrpske stranke, a tek onda iza toga imaju svoje programska opredeljenja. Mi se danas borimo svi za Srbiju. Srbija mora biti u centru naših interesa, našeg političkog delovanja, naših dogovora, naših kompromisa. To je najvažnija stvar. Da je ta bitka za Srbiju i vi tražite najmanji zajednički sadržalac, ali evo još jedno pitanje, lagala sam kad sam rekla da je poslednje, evo podpitanje zapravo na osnovu ovog vašeg odgovora. Da li mislite da čak i u tim kako bih rekla, najosnovnijim stvarima bitke za Srbiju, za demokratiju, postoji suštinski razmimoilaženje između desnice i, ajde da kažem, organizatora protesta? Dakle, u tumačenju demokratije, ljudskih prava, ko sme da protestuje, ko ne sme. Dakle, vi se ne slažete, ili da kažem, mi se ovde ne slažemo oko elementarnih stvari. Znači, Kosovo je oko elementarnih stvari koje se odnose na elementarne demokratske stvari, tipa ljudska prava, LGBT populacije i ostalo. Da, ali u ovom trenutku ja mislim da se mi slažemo oko toga kako je stanje u društvu na unutrašnjem planu. I kad govorite sada o bloku, o ovom Srbije protiv nasilja i patriotskom bloku, ne vidim neke prevelike prepreke ako se borimo zajednički za nešto, za komunalna pitanja u Beogradu, probleme i tako dalje. Tu imamo sve iste stavove. Što se tiče ovih drugih, mi moramo prvo da postanemo političko društvo gde postoji politički sistem, gde možete da predstavite svoje planove, politike, ideologije, gde funkcionišu institucije, gde postoji politička odgovornost, pa tek onda počnemo se bavimo politikom i da tražimo podršku građana Srbije. Hvala što ste bili gost emisije Iza vesti Novog dana. Bila je ovo emisija Iza vesti koju možete da slušate u audio formatu na svim većim podcast platformama. Ostanite uz Novi dan, vrlo brzo se vraća Nataša.